Aleksandra je Dejan su toliko zaljubljeni da je Dejan nju oborio na krevet, naravno, poljupcima. Oni su raspravljali o sitnim nesuglasicama koji su nastali zbog ljubavnih klipova jer u realitiju Zadruga povodom i dan zaljubljenih održavana je i sedmica ljubavi. Ti mene odmah napadaš, rekla je Aleks. Kad se pomiriš, okreneš se, transparentno meni to digne živac, rekao je Dejan. Ne mogu protiv sebe, kada nešto zasmeta, to se vidi po meni, po mojoj faci, po mojim očima. Pravdala mu se ona, pa dobro, ja sam tu, rekao je Dejan, koji je i svo vrijeme razmenjivao nježnosti sa Aleksandrom Nikolić. Na krevetu, kažu neki, Aleksandra baš prija Dejanu i na dobrom je putu da zaboravi Dalilu. Danas je ustao pred milionskim auditorijom, rekao da je ohladio totalno i da više apsolutno ne namjerava da se vraća Dalili. Da li će to zaista tako da bude, ostaje nam da saznamo.